Mi smo u prošloj godini imali odlične rezultate na takmičenjima učenika. Veliki broj naših učenika, procentualno s obzirom na broj učenika u celoj školi, je išao na republička takmičenja. Tu su bile zastupljene takmičenje iz fizike, iz matematike, takmičenje iz tehničkog, gde je bio najveći broj učenika, mislim 10 učenika naše škole je bilo na republičkom takmičenju. U susret jubileju takođe pripremate veliki broj aktivnosti, pa eto da pomenemo najznačajnije. Kako ćete sve to obeležiti? Mi počinjemo sa aktivnostima od ponedeljka, naredne nedelje. Imaćemo nekoliko udarnih aktivnosti. U ponedeljak će biti susret sa predškolcima. Učitelji i učenici 4. razreda će imati radionicu Plavi zec sa predškolcima iz objekata Prvomajski cvet i Crvenkapa. Oni su inače i ovde naši bukvalno domaćini, jer su od septembra meseca u našoj školi njih 90-ak. Tako da biće verovatno zanimljivo. Imamo 27. u sredu prijem penzionera, koji je postao naša tradicija u prepodnevnim časovima, a uveče imamo promociju filma, to je autorsko delo naših učenika koji su radili na temu dva filma. Jedan film je na temu borbe protiv nasilja, a drugi je na temu borbe protiv trgovine ljudima. Tako da pozivam vas da prisustvujete promociji filma. Filmovi su izuzetno dobri, tako da verujem da će postići neki uspeh van škole i van grada. Svečana akademija će biti u Domu kulture u petak 29. novembra od 19 časova, a od 17 časova je generalna proba koju će posmatrati učenici od 1. do 7. razreda, dok će osmaci kao najstariji u školi biti pozvani da dođu na akademiju. Kažete mi, ko je učestvovao u pripremi programa za svečanu akademiju? Program ove godine priprema profesor Zoran Marković, profesor srpskog jezika, zajedno sa svojim saradnicima. A moram da istaknem i da je u našim isturenim odeljenjima u Temskoj, u Staničenju, Crnoklištu, Gradašnici i Cerovi takođe svečano i svako će na svoj način obeležiti dan škole u toku naredne nedelje. Recimo u selu Temska biće radionica povodom dana škole u mlađim razredima i takođe i u Staničenju na određene teme.